Zapad je na korak od slanja vojske u Ukrajinu. Ovo bi moglo da povuče Evropu. Brisel se igra vatrom i iskušava Boga, rekao je mađarski premijer Viktor Orban. Na korak smo od toga da Zapad šalje trupe u Ukrajinu. Ovo je vojni vrtlog koji bi mogao da odvuče Evropu na dno, a ono što radi već je u iskušenju Boga, rekao je Orban na skupu na početku kampanje pred izbore za Evropski parlament, koji je prenosila HIR televizija. Prema njegovim rečima, evropski lideri su se već uključili u sukob u Ukrajini, nazivajući ga svojim ratom, a Evropa je već potrošila oko 100 milijardi evra na Ukrajinu, prenosi portal informer.rs.